I veliki pozdrav i dobrodošli u novi klip na kanalu. Ljudi moji, danas igramo Minecraft preživljavanje i kao što možete vidjeti, mi smo u pustinji. U pustinji i tu smo, tamo je onaj Atlantida, samo ću vam reći da je to Atlantida. Ja ću do sljedećeg epizoda napravim ono staklo okolo i da probam da ubijem one gardijane. Pošto sad sam probao i nešto mi nije išlo. Moram napraviti nešto bolje, ne znam kako, vidjet ću po YouTube da li postoji neki način lakši. I tako, uglavnom ovdje smo našli ovo, tu sam pokupio stvari, snimao sam klip, ali sam odustao od toga jer mnogo je teško. A mi sada, tu se peče staklo, nakopao sam peska dosta. Uglavnom, tu imamo ovo, to će dostane tu, a mi idemo nazad da pravimo mob farm. Odnosno XP farm. Da, otvrdili smo da još nismo spremni za Guardian farm. E, pazite sad ovako. Ja sam ovdje počeo da pravim XP farmu koja ne valja. Vidite. Probao sam da je uradim u ovome. U ovome, kako se zove. Tu je pećina. U ovome drugom svetu. Ali ne radi. Funkcioniše zato što mobovi više ne idu uzbodo uz vodu. I to ne funkcioniše. Na istom mjestu ćemo napraviti i ovu farmu. Samo što... Eto, ova rupa će ostati. Ja neka. Gore ćemo začepiti i podići gore. Sam treba je neke stvrtice. Uglavnom, na chicken farma nešto ne radi kako to treba. Ovo radi super. Da sad nema ništa, ja smo malo prekupili, ali... Radi. Kad radi. E, gledajte, ovdje su sad pilići. Ali, samo peraja ostaju, jer lava izgori meso. Tako da, tu mora nešto se odradi da se vidi. Pogledat ćemo, ali ono, tu ima dosta kokošaka, odmorio sam ovaca, krava, konja smo pripitomili, jer sam, kao što ste vidjeli u početku videa, našao spawn za paukove. I eto, išao sam kopan, znači svaki put kad kopam, snimam. Ovdje će biti chest room, to ćemo napraviti dole, lep putić, sve to. To ću ja između epizoda, jer to dosadno se snima. Trebaju nam ovi stone brickovi. Stone brick, imamo 3 steka. Imamo 3 steka, da. 3 steka, da. Što nam još treba? Trebaju nam hopperi, koje bi trebalo da imamo. Samo kažem trebalo. Ali mi njih nemamo. Ali napravit ćemo ih. Čekaj da ja pogledam malo to bolje. Metala, vidite koliko imamo, malo, nema mnogo. E da, našao sam ovaj fishing rod u jednom čestu. Tamo gdje kad smo ovo... Kod ovih... Kod Guardian onda u pustinji, gdje su oni zombi podvodni. E, uglavnom ja sam tu peko krompir. Nisam ga ispeko. Ajde, ovo prebacimo gore. Ajde, tu ima metalčić. Lol, braću. Sad ja tražim drvo ovdje, znači, ali nema drveta. Držam malo, belo tu smo. Trebam 4 hopera. Što znači da nam treba 4 česte. Možem raditi i sa više, ali ja neću raditi s više. Ali još je problem što nam treba dosta drveta, baš dosta drveta, jer nam trebaju trapdoorovi. Kaj bi ovaj bjeli usranjeno što će? Akoc. 40, već će biti dosta. Sada što moramo nastavimo, stavimo još kamena se pečepe. Ne to... Jebila. Ne. Dobro, ajmo. Imamo 3 česta. Ja sam stvarno mozak, znači ja... Ja stvarno treba da imam... Psihijatr. Lol. Ja sam lut, a nije što nije. Tako lijep pogledaj na planinu tamo. Uglavnom, zašto sam ja napravio 3 česta, ne 4, to ne znam. Ali saznat ćemo vrlo uskoro. A šta nam treba jeste drvo, idem da cepam drvo.
Ok, iskopali smo drveta, idemo po taj još jedan čest. Iskopali smo drveta. Vrlo se dobro to tako zvuči. VTF. Mnogo koristim VTF, mnogo je se. Čuteću. Sera. Ne mogu da izgovorim ništa. Zašto sam ja prečet često? A da. Znači ja treba ti da se lečim. Sad mi trebaju dva. Znači još dva česta. Ovakoc. Sad smo super. Sad ovde uđeš. Ideš 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Staviš tu čestove, napraviš hopere i uživaš. Pardon. Aj kad se ja snađem pa se zove vas. Ponesu sve što je potrebno i onda ćemo pored seljaka praviti tu farmu. Uglavnom, šta je vam je potrebno kad pravite ovakvu farmu? Potrebno je da napravite to i potrebno je da da okolo, znači ispod te farme i tu malo okolo, osvetlite dosta da se mobovi ne bi spavnili tu, nego da spavne gore. Tako da. Ajde malo ove zemljice. A mačke mi su ove stvore. 1, 2, 3. Ajmo još jedan tu. Evo uglavnom. Ovako ćemo. Uzmemo, stavimo tu čest. Evo 1, 2, 1, 2. I to je to. Sada stavimo da odgo slepove. Ovde podine to ovako. Ok, idemo. Napravio sam sve što mi je potrebno sada. Pardon. Evo gledajte, i sada vi tu imate svuda okolo, ali uglavnom mi ćemo stajati ovde i ubijati ih. Tako otprilike. 1, 2. Znači, ovo vam nije potrebno uopšte. Uštedjet ćete materijala ako to tako radite kao ja. Ja moram ovo da morem. Evo glavno, sad idemo od ovog još 22 bloka, mislim ja tako pravim. Idemo 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ok, tu smo vidim. Sad je pravo pitanje kako ću ja da siđem dole, ali skoro ću vodu. Sad ću ja to da odradim sve do vrha, pa vam se javim. Ok ljudi, to smo napravili. Sada je potrebno da svaku stranu idemo po 8 blokova, ako ih ja nemam trenutno kod sebe, ali znači 8 blokova od ovog bloka. Jel' tako? Ne? Griješimo, od ovog bloka 7. Samo ću oko postaviti. Ako se pitate kako sam malo presišao, do pola sam postavio, znači skočio sam i da sam postavio blok ispod sebe, iskočio sam još jedan put da probao bi sad da vam demonstriram to, ako uspem. Naravno. Nisam uspeo. Uglavnom, to bi tako trebalo da izgleda. A ja stvarno nemam više ovaj blok. Ali tu se peče, dosta se ispeklo ovog. Gde sam ja, što je? To je krompir. Okej. Za sad to imamo. Hajde bre. Najveći problem što mi nema više uglja. Da bi više to pekli. Hajde još dva steka. Hajmo tu lepo da legneš. Stavimo tu dva, ovdje stavimo jedan, ovdje stavimo tri. Idemo. Ok, tu smo, ajmo pokupili naše stvari i dužimo. Nešto je vjerojatno upalo u često. Bogde. Kako ovo oko leti, to mi jasno, ali dobro, ajde. Nije ništa upalo. Evo, poneo sam uglavnom, aj, klinac. Zemlju, ck. A koja je ovo, gledajte, fajn, bro. Ako ovaj ekspert fara ne bude radila, mislim, ako se ne bude stvarila gore, ja ću nešto razbiju. Uglavnom, idemo. Prvo ću napraviti moju stranu do vode da bi ja mogao da skočim eventualno u vodu.
Znači idemo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mogu ja skočem, super. Idemo u svaku stranu sve to. Ok, pada mrak, ali dobro, mi ćemo nastaviti s radom, pošto ovdje nas niko ne može ometati. Sada je potrebno da odradimo dva bloka ovako gore. Nema više ovih materijala, ajmo da pokušamo da skočimo i da se uverimo da ćemo umreti. Koju drugu stranu uči? Pa ovdje s ove strane je voda jedna. Znači Bože. Znači, ajde prvo napravimo pa... Ništa. Neću pa ništa. Nema više uglja. Da se radi. Da ono više uglja nema. Ja, majka sveta. Morat ćem baš u majn. Nisam, znači prve epizode nisam mnogo uopšte kopao, znači ono, treba je sad da se penjem gore, ali ajde. E, da pogledam ja tamo, ja mislim da sam onom često tamo ostavio ovaj kamen. Nema, ali malo možemo da napravimo. Napravimo dva bloka, što bi 8 bloka. Jebaj ga. Ano ga, Iron Golem gori. E, idemo ponovo gore. Na ove nadmorske visine. I onaj skelet, on onda koji dosta smeta trenutno. I vreme. Kako on... Aj, sakrivanje, ajde gori. Kako meni pukla već sekira. A, ovo je bila na drvena sekira, sranjena sekira. Idemo gore. Evo nas. Znači ja ću ovdje odradim ovdje okolo šta već i zovem vas. Sišćao sam. I nisam došao. Ali, pošto ovi ovdje blokovi su samo dekorativni, mi ćemo ovdje uzmati. U stvari, ajde neko ostane ovdje. I kući imamo cijakoc. Tu sad treba da si ispeklo nešto malo kamena, sirotinja. Nema uglja jebenoga. Opet ne ima metala, ja. Pa jebeno, ajte. Ovo je uglja. What the fuck, gubi se. 43. Znaš kada ću napraviti ovo sutra uveče? Ljudi moji, ja sad idem da u pećinu da farmam malo, da nazivam ovaj klinca uglja, pa vam se javljam. Okej, ljudi. Konačno jebeno, ovo se privodi kraju, znači skupio sam uglja, nekako oko pola steka, i poslužilo je, ovo se peče, život. To nekakav imamo ovdje do sad, dva steka i možda smo opet i gore da radimo dalje, tako da, nikakvih problema. To je gotovo, mogli bi ovdje podelimo.
će da ide. Ovde pola i gore pola. I da se nosimo u tri. Ajmo. A da spam, da. Jedna veštica. Mamice. Pa ja mislim da ovo neće zati ružno ovde da stoji. Ali ono. Inače, ako neko ne zna, ja sam u live-u to rekao. Bašta će biti izmeštena. Ovdje ćemo napraviti malo naselje, dovesti seljaki, tako to. Pošto ovaj deo, kao, mislim, to je kao neka rečica i ovdje možda se spoji, ali nećemo spajati. Kao ovaj deo, znači preko puta, kako da objasnim. Ovaj deo je za da se živi, tako to će sam biti kuća i tako to. Ova kuća neće biti naša, napravit ćemo novu, a ovdje će živjeti seljak. Ali uglavnom, ova strana je za to, dole će biti životinje i to, a ovamo pravimo sve te naše farme i tako to, ta sranja da nazovem. Ali ovo ne funkcioniše, jedno je dalo samo. Ne znam. Mi ćemo sad ovo da idemo da radimo, a ja vam se ljavim kad... Evo ga još jedan, opa! Zari? Ok, ljudi, evo kako napreduju radovi, znači tu smo negdje gdje smo. Trebdorove sam... Wow, kako lijepa kuća. Trebdorove sam postavio i... Tako. Uglavnom, sada idemo po vodu, idemo da prespavamo i po vodu, ja sam gore dosta stvari radio. I ovo, tako. Ovo nešto kao radi, ne znam ja. Ok, ljudi, napravili smo kartice vode, idemo sad realno ono da pokupimo vodicu. Gore ćemo napraviti beskonačni izvor vode. Znači, privremeno. Trebaju nam dve kofice i to je to. Ajmo gore. Ništa, ovako ćemo. Evo bi ga. Ok, tu smo i malo spustimo dole. Još, nećemo ovdje ćemo preti. Akoc. Ovdje ćemo moći stvariti Enderman i to imali možda problem, ali ćemo njega rešiti. Šta? Možda neće, ne znam koliko su Endermani visoki. Znači, takoc i takoc. I sad tu fino uzmemo dve kantice. Evo, tu je ona, tu je ona. Dobre. Ma ja sam ekspert. To fino radi. Ja sam da će ovo funkcionisati. Nadam se, rekao sam. Rekao. Šta je sad preostalo još tu gore da završimo. Joj, za malo. Ajde, pokupimo vodu. I ovdje da završim posao. Okej, ljudi, ja sam napravio, čuje se pauk ovdje. Vratno se gore stvorio, šta znam ja. Sad potrebno je samo ovu zemlju da srušimo. I to je to. Vidite kako to izgleda prilike. Sad ćemo vas popeti. Plan je bio da se pravi ovdje na planini, ali sam onda ja to skapirao da je to malo predaleko za ispred farmu, tako već sam to napravio. I sada je potrebno u zemlju da srušimo i to je to onda da ovo radi, valjda. Ok, ljudi, farma je gotova, znači radi, probali smo sinoć. Sad je postalo da nisam srušio, VTF ponovno sam rekao da je farma gotova, a već to se znam već. Uglavnom nisam srušio na zemlju i moram da osvetljam okolo tu kad se popinje gore da se ne bi pao koji spunali napolju. Tako da ona. Ok, ljudi, znači to je sve gotovo, malo sam to osvetljao, sad ne stvore pauci. Evo i skeletoni ovdje su pali, gledajte. I sve ide dole. Ušao je brat u sobu. Uglavnom, to tako lijepo izgleda. Možda ja neku dekoraciju svojim blokom napravim, ono kao nešto da
drži se dole i tako, na tu formu nešto, nema pojma. Ali za sada je to, to tako, to, to tako, to, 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 etf. Fino, sviđa mi se kako, si, kako ispalo, mislio se biti baš ružno da ovdje stavim, ali, ipak sam stavio. Idemo malo ovamo da to vidimo iz kuće. Ok, ovako to je za naše terase, vrlo fino, vrlo fino, vrlo, vrlo. Uglavnom onda negdje ima čoda, uglavnom tu je negdje čoda, tako ono. A ja sam da ste vi svi uživali u ovom klipu, ako jeste ostavite like, sebi, share i vidimo se u narednom. Pozdrav!